Naježala Šekspir. Bukvalno. Mislim, stvarno mi... Ne može čovek, kamen bi zaplakao. Da, imu na sve ovo. Da, i kamen bi zaplakao, ali ja nisam. Nije, ali stvarno je ovaj... Dobro. Ledena kraljica, da, večera sam prilično bezosećajna, za razliku od pre ono, svih ostalih dana kad sam potpuno. Dobro, moraš nekad onako i da se suzdržiš. Iskreno, ovaj, naš, malo je naporno slušati sve ovo, ali prosto kad čovek zaviri sad u čitav njihov odnos, kako je prošlo i kakvi su, da, i sve tako odjednom, eto, njegov čitav taj život, kada on joj na kraju kaže, ja tebe volim najviše na svetu, mislim, sve to propalo zbog prodavnice. Idemo u Šiša bar. Dejan je tamo. Dešice, kao što...